Na celoj teritoriji opštine Šid ima 7500 nelegalno izgrađenih, što glavnih, što pomoćnih objekata, prema popisu koje je izvršilo javno preduzeće Zavod za urbanizam Šid. Sa ozakonjenjem ovih objekata krenulo se još tokom 2016. godine, a nastavljeno je i tokom cele prošle godine. Što se tiče opštine Šid, i dalje je u toku aktivnosti oko ozakonjenja, legalizacije ili ozakonjenja objekata. Prošli put smo spominjali cifru koliko je objekata ozakonjeno. Zaključno sa 2017. godinom je u Šidskoj opštini legalizovano što stambeni, pomoćni, ekonomskih i nekih drugih objekata, negde oko 770 objekata. Pošto smo mi popisivali, za kompletno celu opštinu smo popisivali nelegalne objekte, negde oko, barata se cifrom, ponavljam ponovo, oko 7500 objekata imamo nelegalne na teritoriju cele opštine. Znači, od ti 7500 do sad je legalizovano oko 770, koliko smo rekli, i u toku su još neki objekti koji je u proceduri. Znači, tu oko 800 objekata do sada, da kažemo, u proceduri za legalizaciju, što, znači, trend i dalje raste. Što se tiče papira koji su neophodni za taj deo priče, znači, i prošli put smo pričali, znači, početna neka varijanta treba da se dobijaju, treba da se interesuju ljudi koji su objekti nisu legalni. Znači, opština ili lokalna samouprava preko građevinskog inspektora šalju takozvana rešenja o rušenju. To znači nigde ne stoji da se objekti ruše, nego to je zakonska norma, šalje se to rešenje o rušenju, gde buni narod, dolazi malo, ali ne treba to da ih ništa, da kažem, sikira. Znači, to je zakonska norma i s tim se, to je početi neki papir koji se kreće prilikom legalizacije. Šta to znači? S tim rešenjem o rušenju oni se apelujemo da li da se obrate nama u zavodu, pošto smo mi popisivači za celu opštinu, znači imamo kompletnu evidenciju šta nelegalni objekt, ili da se jave odeljenju za urbanizam. Dobiju pravu informaciju šta treba dalje da rade. Znači, dalje neke aktivnosti, znači treba da se angažuje geometar i projektantska neka kuća koja radi te projekte zatečenog stanja. I ta dva elaborata se kompletiraju i predaju se odeljenju za urbanizam, gde odeljenje za urbanizam kuca takozvano to rešenje o zakonjenju, da li je pomoćnog, stambenog ili nekog drugog objekta. I tu se završava priča što tiče opštine, opština elektronski šalje u katastar za nepokretnosti i dobijaju kući rešenje o zakonjenom objektu bez naknade. Koliko su građani opštine Šid uopšte zainteresovani za legalizaciju? Pa vidite, mogu da vam kažem da su izuzetno zainteresovani, samim tim svaki dan, posle ovih naših apela, evo i dalje sad apelujemo da narod dolazi kod nas u zavod, pošto smo mi popisivači i možemo im dati kompletnu informaciju, i što je još jedna prednost, možemo da im sve završimo. Ili ako mogu i one nekoj drugoj geodetskoj ili projektantskoj kući, to je stvar njihove kod koga će se oni obratiti, ali mislim da ovde kod nas, mi smo javno preduzeće i opštinska smo firma i dobijaju pravu informaciju i kažem, neke minimalne cene za koje to radimo. Da li možete na jednom praktičnom primjeru kuće, na primjer od 100 kvadratnih metara, da nam pokažete koliko bi koštala legalizacija? Dobro pitanje. Šta znači? Znači, za jedan objekat do 100 kvadrata stambenog dela, znači, prvi korak je, kad dobije to rešenje o rušenju, dođu kod nas u zavod ili neku drugu geodetsku ili projektantsku kuću, prvi korak je, znači, geometar, u listu nepokretnosti vidimo šta se vodi. Šta se ne vodi, možda ima neki objekata koji se ruše da bi se morao da legalizuje ovaj objekat, ili je porušen objekat. Šta to znači? Geometri otprilike uzimaju negde oko 15.000 dinara za taj objekat do 100 kvadrata. Mi uzimamo 1 euro po kvadratu za projekte zatečenog stanja. Znači, to su neke cene i kruže. Ako ima neko više kvadrata, to onda smanjujemo. Ili, uglavnom, to su neki okviri. Ako ima neki objekat da se ruši, otprilike geodetska kuća uzima još 5.000 za taj deo priče. Opština uzima 5.000 dinara, znači deli se na tri dela ti 5.000 dinara, ide jedan deo Republici, jedan deo pokreni, jedan deo lokalne samouprave. Znači, ti 5.000 se deli na tri dela. Znači, i to sve, nema više nikakvih troškova što se tiče ozakonjenja. I ono, malo pre smo rekli, elektronski se šalje to rešenje o zakonjenju, elektronske šalje koje ta sada nepokretnosti dobiju na kućnu adresu rešenje o zakonjenju objekta, tu je kraj. Građani još uvek imaju mogućnost da svoje nelegalno izgrađene objekte legalizuju. I za one koji možda nisu znali, da kažemo i podatak, da za pomoćne objekte ne moraju imati projekat zatečenog stanja, već samo fotografije i geodetski elaborat.